Dobar dan, dragi moji gledalci Solarni uređaj kanala. Sada ću da vam predstavim ovaj inverter od 1000 W, 24 V. To je inače vojni inverter koji ima 65 kg, znači jako velika mrcina, to je čist sinus. Sad, u prošlom klipu sam vam pričao koliko treba za pokretanje frižidera akumulatora. Sada ću da vam kažem koliko nam panela treba da bi napojili te akumulatore i da bi nam radio ovaj ovdje inverter. Taj inverter bi mogao da radi i da nam omogući frižider 24 sata, veš mašinu jednom u toku 3 do 5 dana, da samo okreće bubanj, jer imamo toplu vodu iz Smederevca, to ste vidjeli na prošlom klipu, i da greje grejač u bojleru koji je zamenjen, ima 800 W. Trebalo bi nam 3 panela po 300 W na 24 V. I sada, pošto od tih 300 W oduzmemo 20%, to je 240 W. Sad, 240 W puta 3, to je 720 W i to je bilo dovoljno da se polako pune akumulatori koje i praznimo. To je znači minimum koji bi nam trebao da bi ostvarili, da bi imali sve uređaje da nam radi. U ovoj kući, kao što sam vam rekao, nije moguća ugradnja elektromreže, pa smo morali da radimo sa solarnim panelima. Takođe, bi vam rekao da ako želite da nam donirate, možete, ostavit ću link dole u deskripciji, tako da možete da donirate za panele